zadnja sezona je bila Kuvajt, isto Superliga, dobri rezultati. Vratio se letos, iste pupo, vratio se letos. Pre toga Katar. Pre Katara Makedonija Superliga, pre Makedonije sezona u Kini. Pre Kine Novi Pazar, to je bilo posle Pirota odmah i pre toga dve sezone radnički s Pirota. Da ne nabrajamo, pre toga bila i Libija. Eto, uglavnom, ovo tri kontinenta. Ajde onako generalno, fudbal u tim stranim zemljama koje si pomenuo, šta si izvukao kao karakteristično i šta smatraš da si im ti svojim znanjem dao? Dobro, odlično pitanje, stvarno odlično pitanje i puno puta razmišljam o tome. Znate, kad se prihvati posao u inostranstvu, pogotovo u takvim zemljama dole, jako je bitno znati mentalitet tog naroda da bi vam igrači verovali. Ako vam ne veruju, ne možete ništa da uradite što se tiče napretka i rezultata. Tako da mora se dobro poznaje taj mentalitet. Šta sam im dao? Oni su svi vole dosta fudbal, međutim dosta znaju da budu, pogotovo u tim zemljama gde sam zajednjim, gde sam bio arapskim. Jako su nedisciplinovani i pre svega treba raditi na taktici, zato što su taktički nedisciplinovani, tako da je to, na primjer, uvek prvi zadatak kako dopreti do njih da ih sredimo što se tiče taktičke discipline. Dokaz da je svet video da budućnost fudbala mogu da budu i Azija i Afrika, eto i to da će Katar biti domaćin svetskog prvenstva. Ranije kad smo ih gledali, govorili smo da trče, da jaki su, da brzi su, ali taktički onako, tanki. Imam utisak u poslednje vreme, kada su evropski treneri otišli tamo, da napreduju i da je sve više fudbalera iz tih zemalja po Evropi i da, boga mi, igraju veoma dobro. Igraju solidna pobavata, pogotovo kad ste se dotakli Katara. Katar je domaći svjetskog prvenstva, a inače je aktuelni prvak Azije od pre dve godine, baš iz perioda kad sam ja bio u Kataru. Oni su aktuelni prvaci Azije, tako to je jasan pokazatelj napretka fudbala. Inače, katarski fudbal po znacima navoda kontrolišu Španci, tako da me to sve vam je jasno. Čavi je zadnjih 5-6 godina tamo, evo sadašnji trener Barcelone. Oni stvarno krupnim koracima napreduju i to je skroz evidentno, samim tim su dobili svetsko prvenstvo, nije to mala stvar. Ideš u Oman, pretpostavljam da si malo listao internet ili si možda znao od ranije kakav je fudbal tamo, u koji klub ideš? Klub je, menadžer mi je inače iz Kuvajta, Kuvajčanin. Klub je Al Suwaik, to je šampion od pre dve ili tri sezone su šampioni. Bili šampioni, sad su sezonu krenuli, četiri kola je odigrano, onako sa dva poraza i to ne zadovoljava njihove normalne apetite, smenili trenera, tako da mi je zadatak što pre po mogućstvu vratiti ih na taj pobednički kolosek, inače je ekipa koja treba da se bori gore za osvajanje kupa ili prvenstva, tako da je onako dosta velike ambicije i meni to odgovara. Ima dobar renome, klub ima dobar renome, samim tim što je bio šampion. A omanski futbal je onako, ne mogu da kažem prva klasa Azije, azijske kvaliteta, ali tu je korektan, solidan futbal. Ima li naših tamo? Normalno, samo da se nadovežem još na ovo prethodno, normalno meni je cilj i ambicija da preko Omana, tako, napravim neki ugovor, ozbiljni ugovor u Saudijskoj Arabiji ili u Emiratima, to je uvek neki cilj. Ide Milan Ćirić, pre neki dan sam ga sreo, rekao: Milan, ajde vrati se u Pirot. Ne, kaže, čekam jednu ozbiljnu ponudu, eto šta je bilo, ideš zajedno sa njim. Pa, ekipa koja dobija se ne menja, on je moj asistent već dugi niz godina i stvarno sam prezadovoljan kako on radi. Prvo mi je bio bivši igrač, onda i asistenta, generalno nešto upoznati ste sa tim da ja volim da Piroćancima pomognem koliko god mogu. Milan Stavel mi je isto bio u stručnom štabu i radio je sa nam u Kataru zajedno i ostao je dole, evo i danas je u Kataru. Iz te moje ekipe, da tako kažem po znacima navoda,
što smo vodili Radnički iz Pirota onako uspješno dve tri sezone, je ostao Jončić samo da njega da zbrinemo i da ga povedemo u neki stručni štab. Sad nije trenutak, nema mogućnosti, ali ćemo i njega vrlo brzo kad se ukaže šansa da ovo. Što se tiče Milana, nema tu, ne treba trošiti reći uopšte. Prezadovoljan sa njegovim radom i onako, on svoj posao radi jako profesionalno. Što i vi sami znate u Pirotu. Da. I ja smo se dogovarali da se vidimo, sreli smo se na košarci, međutim, putevi se razišli, ti si otišao za Beograd, ostao sam dužan jedan detaljni razgovor s tobom o mnogo čemu, pa i o Radničkom, ali kad se budeš vratio, kad letite? Sutra uveć imamo let i odmah u nedelju stižemo ujutro, rano ujutro i popodne odmah imamo neku utakmicu, kup igramo. I čeka nas gust raspored, oni su baš ukrenuli prvenstvo, igraju se dva kupa među vremenu, tako da sljedećih desetak dana imamo baš puno obaveza. A što se tiče pirotskog futbala, mislim da će nam trebati jedna posebna emisija da elaboriramo u nastavcima koje pirotski futbal ima. U nastavcima, Mak. E sad ovako, da te pozdravimo, želimo vam srećan put. Tamo 10-15 dana kad se budeš aklimatizovao, da se ponovo čujemo i da čujemo neke tvoje prve utiske. Maki, srećno, Loki u Španiji radi dobro tamo u jednom ligašu, nikako da dospem do njega, pretpostavljam da se čujete i eto, to je dobro da vi koji imate korene ovde, da vas ima u svetu, nadam se da će vas jednog dana biti u nekom novom, drugačijem Radničkom. Pa, kako da kažem, moja najveća slabost je Radnički iz Pirota i najveća bolka. Je li tako? I tu gde je Pirot trenutno, to stvarno, ja nemam reći ovako sad da objasnim kako se ja osjećam po pitanju toga. Kad sam napuštao Radnički iz Pirota pre par sezona, 3-4 sezone, ostavili smo klub u jako dobrom stanju. I omlenska ekipa je igrala kvalitetnu ligu, ostalo kvalitetnoj ligi. I bilo puno dece na treninzima, nije se dešavalo da omlenska ekipa Radničkog iz Pirota ne otputuje na utakmicu zbog nedostatka igrača. To je stvarno skandal par excellence. A prvi tim, završavali smo utakmice, nešto vi to znate, sa 10 igrača iz Pirota. I u drugoj ligi smo bili u vrhu tabele. Znači, može sve, samo treba pravi ljudi na pravom mestu. Mislim da u ovom trenutku to je daleko od toga što Pirot zasluži, što bi trebalo da bude u Radničkom. A što se lepih želja tiče, normalno, nešto, hvala puno na tim željama i normalno u kontaktu smo kao i za njih koliko, 30-40 godina sigurno. Ok, srećan put, dobar let, pa da se čujemo tamo za 10-15 dana. Važi, hvala nešto, hvala puno.